Всем доброго моего видео. У данашнего видео хочу вам показать хаус-тур или стан-тур, как угодно. Это пошло от купателя. Ему тут пушка бину сказала. Ему не объясню. Ему пушка бину. Проявка добра. Дайте доведите. Бежали там. Бачиш там, чесну йому ту, дали йому ту, напевно, нещо, бойлерку або, да? І за ним його створювали тучу. Його не можна сидіти. І далі йдемо до нашого сади, де його мало речено. Зараз ми такі чотири. А ось його моя сестра. Буду дуже до бабою вам. Кажете, віде. Опет то обладало. Фокус. Evo ga prozor tu. Evo ga drugi zvučni klap, auditori su glavno gledan. Kada je nebitno, idemo dalje. Evo tako izgleda vrata. E sad idemo do kuhinje. Tu imamo frižider. Вот спонзоры. Он дает мою чесну. Только и то обима мою температуру. То она, эва, держая, кажем чесну. Подим ему ову несколько сезовы. И что имаму и ову, что это 100. То и мой брат, который я мало простил. Така світо, де дневний боровок. Ми знаємо впереді. Чуть не говорить. Ого. Я все люди звиняюсь, бо хто криштиня. Готова. Так що зовуть сточечок. Тут є кревет, сто. Телевізор. Сад. Сад. Мушиця. Мушиця. Да, кофер, бла-бла-бла, баба и деда. Так. Не, мама. Это мой защитник за колено. Эл, тут опрема. Мой защитник за колено. Ты мой защитник за колено. Эл, опрема. Ранат. Штаб, саму слова на монтире. Так, что такое донесло? Добре! Покажи мой заштитник. Evo ga moj zaštitnik od slajma. Ani mog. Evo tu ima ona mala udica. Tu je i štap. Namešten je. Ču ti vred tamo, evo ga plovak. Ovo da vidim samo da je evo. Dobar je štap, nije loš. Probao sam ga malo bez veze, onako. Nisam ga na vodu. Evo, uče tu. Evo, opet to gledalo, jakna. Moja jakna. Ne može misliti da pišete u komentarima da je ženska. Bla, bla, bla. Evo sam ja. Sad vidite preko čega snimam. Preko telefona, vidite. Preko tog telefona i držim ga na ovo. Na ovo čudo. Evo sam ja. Evo sestra, tu je oprema. A mene? Malo ne znam šta radim. Evo tu se nešto gradi. Nešto nemam pojma. Ja ne znam šta radim. Dakle sam babi i dedi. Ako hoću da zapsam da pucam. Vidite vi ovo vidite. Opa. Ej! Ja li ti stoluš? Evo televizor. E, ovo je najzanimljivije. Šta mislite, šta je to? Samo ću da vam pokažem. To vam je ljudi grejalica. Aj bre, čuti tamo! To je ljudi grejalica. Ja! Imam ovo čudo. Da se gleda, opa. Ali ja imam
bre, fokus. Kao što vidite. Evo je ključ. O, nama je bilo odključeno. Evo ga to taj. Evo tu. Tu se mi smašao. E, sad smo zaključali. Ja sam baš dobro ovo uradila. Zamazio sam mađu od slime, da. Evo ovdje. Zamazio sam mađu od slime. Stavi ga. Kuš, ovo sam je kriv. Ćemo vratiti ovo ključeve na svoje mjesto. Ovo je nova majica. Ključevi. I da sve si ti kriv. Jedan ključ, opa. Jedan ključ. Možete da ti uđe ovdje koji ću da pade? Dobro, radi. Imamo ovdje. Ovo je dobro večer. Ja se dobro vidim? Ne. Jedan ključ. Ide. Tu. Ovi ti ljudi možda opet. E pa ljudi. Ne znam koliko se vidim, ja se dobro vidim. Evo, dobro zavit ću. To je to ljudi što se tiče ovog hotel ovog stana. Mi smo inače u stanu. Nismo u hotelu, to je to što se tiče ovog klipa, nas ste stuživali. A mi se vidimo nakon... O, evo ga bilo tut, zvučnik. Eto ga, sad ću da ga upalim, da vidite. Samo moram da zamračim prostoriju. Opa, ništa se ne vidi. Samo malo. Ja se izvinjavam. Ja, samo malo. Ja se izvinjavam ako se ništa ne vidi. Evo, makar se ja vidim. Samo da provalim ljudi. Ako ja dugo mu se pao. Sad ćemo da provalimo. Evo. Nije, znači ovo. Opa, evo ga. The Bluetooth device is ready to pair. Ah, kao što vidite. The Bluetooth device is connected successfully. Da, sad se povezao. Vidite ljudi kako je dobar. Cool zvučnik. Znači, uzeo sam ga ovdje soko bar. Baš cool svetli. Možete da se osvetljate. Mnogo dobro svetli. Ne znam koliko ću sada da se vidim. To je to što se tiče ovog klipa. Sad je nekde oko 6. Sad ima ovdje da ste uživali. A ne, ne, ne. Moram malo bolje da završim klip. Samo malo. Malo je ovom, ja se izvinjam zbog te dreke. Isključujem. Gasim sve to. To je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Mi se vidimo u sljedećem klipu.